101 dalmatinac. Dozvolite mi da se predstavim. Zovem se Pongo, a ova neobična priča počinje u Londonu, gde sam živo sa svojim gospodarom Rodgerom. On je, znate, kompozitor, a ja sam dalmatinac. Lako ćete me prepoznati po crnim pekama. Život neženja je prilično dosadan, zato je prizor koji sam ugledao sa prozora našeg stana za mene bio posebno zanimljiv. Ljupka dalmatinerka je šetala parkom sa svojom elegantnom vlasnicom. Pomislio sam da nam se sudbina konačno osmehnula. Zgrabio sam povodac i glasno zalajao. Roger je shvatio šta želim, te odmah izađo smo. Park je bio pravo mesto za trčanje za lepim damama. Bilo je tu veselih čivava, umiljatih pudlica i uobraženih doga. Ali gde su nestale naše dame? Najzad ih ugledah na klupi kraj drveta, pa snažno cimnuh povodac i potrčah ka njima, prolazeći pored klupe, ponosno izvih glavu. Uspelo je! Ljupka vlasnica podiže pogled s knjige, a nežna dalmatinerka me radoznalo pogleda. Samo taj magarac Roger nije ništa primetio. Seo je na klupu i sasvim mirno pučkao lo. Ne razmišljujući previše, zgrabio sam njegov šešir i odneo ga gospođici. Sada će svakako morati da joj se obrati. Ali on je umjesto da iskoristi idealnu priliku samo promrmljao: glupi pas. Oprostite, gospođice. Na sreću, u akciju se uključila i elegantna ženka. Sad ili nikad. Av, av, ja sam Pongo, predstavih se. Av, ja sam Perdita, uzvratila je veselo. Ali Perditina vlasnica je ustala sa klupe i ja više nisam imao vremena za gubljenje. Zato opet snažno cimnuh povodac i povukoh Rodgera za sobom, tako da je naleteo na Perditinu vlasnicu. Bila je to prilika koju nisam smeo da propustim, pa sam pretno obmotnutah povodac oko njihovih nogu i pljus! Aaaa! Povikaše i bučnuše u vodu. Već sledećeg trena oboje prasnuše u smeh. Bio je to pun pogodak, baš kao što sam se nadao. Roger i prelepa Perditina vlasnica po imenu Anita zavoleli su se. Uskoro je usledilo i venčanje, i to dvostruko, njihovo i naše. Više nije bilo mesta dosadi i samoći. Preselili smo se u kući blizu našeg parka. Bilo je to savršeno mesto za nove mladence. Naša kućna pomoćnica Nani bila je zaista izvrsna domaćica. Bili su to dani neizmerne radosti. Tako je bilo sve dok nas jednog dana nije posetila Cruella de Vil, stara Anitina poznanica. Ma je li to moguće? Perdita očekuje mlade. Uzvikno s vrata čudna gošća. Da, očekujemo ih za nepunih mjesec dana, odgovori Anita, ništa ne sluteći. Obavezno mi javi kad se ošteni, reče Cruella. Vreme je zaista proletalo i za 3 nedelje Perdita na svet donese željno očekivanu štenad. Nani je svaki čas ulazila i izlazila, noseći svaki put nove vesti. Ima ih 5, 10, o, ima ih još! Bilo ih je 15. Nani mi donese posljednje, najslađe. Nije bilo lako smisliti imena za sve mališane. Perdite i ja smo imali pune šape posla. A kada bi došlo vreme za hranjenje, nastupio bi pravi urnebes. Bili smo bezbrižni sve dok se Cruella nije vratila. Kupujem svu štenad, uzviknula je vadeći penkalo i čekovnu knjižicu. Nisu na prodaju, usprostavi se Anita. Cruella se žusto okrete, poprskavši nas mastilom. Nećemo ih prodati i tačka.
ljutito zagrme Roger. To ćemo još videti, zasikta Kruela besno, zjurivši iz kuće. Obuzeta silnim strahom, Perdita sakri svoje mlade u ostavu. Ne brini, nećemo dati naše mališanje, rekoh tiho, ohrabrići je. Osetivši ovog šanje, mirno smo utonuli u san. Ljubki mališani su brzo rasli i uskoro su se na njima mogle primetiti neodoljive crne pege. Nestašni ljubimci su po ceo dan igrali u kući, a uveče su uživali u svom omiljenom filmu o pustolovinama hrabrog psa Groma. Zatim bi ih Nani, poželevši im laku noć, smestila u njihovu udobnu korpu. Meni se ne spava, bili su uobičajeni izgovori mališana da odlože izlazak na spavanje. Naravno, odmah bi zaspali. Tada bismo Perdita i ja izvodili naše gospodare u šetnju. Ali jedne večeri, za vreme uobičajene šetnje, u naš dom dogodilo se nešto strašno. Često se dešavalo da rasejani Roger zaboravi ključ. Tako je i ovog puta. Začuši zvono na vratima, Nani požuri da ih otvori, ali pred vratima našeg doma, umjesto Rodžera, stajala su dvojice sumnjivaca. Mi smo električari, reče suvonjavi prevarant dok su se gurali da uđu. Kud ste pošli? Povike Nani. Gubite se ili ću zvati policiju. Ljudi to pripreti, dokrabivši ih za revere. Njih dvojica se lako otrgnuše i zatvoriše vrata Nani u ormar. Nani je ubrzo uspela da se oslobodi, ali je bilo prekasno. Korpa u kojoj su spavale ljubke bebe je bila prazna. Oteli su naše kuce, plakala je Nani neutešno. Kada smo se vratili, sve je već bilo gotovo. Saznavši šta se dogodilo, Roger s mesta pozva policiju, ali ovu neobičnu krađu bilo je zaista teško objasniti. Da, gospodine istražitelju, 15 malih dalmatinaca. Ne, to nije šala. Bio sam očajen, nisam znao kako da utešim izbesumljenu Perditu. Već sutrada na naslovnim stranicama svih novina osvanula je zastrašujuća vest. Još jedna krađa štenadi. Lopovi pobegli. Kruela je likovala, zadovoljna uspehom svog paklenog plana. Horacija i Jasper su zaslužili priznanje. Shvativši da se ovog puta ne možemo pouzdati u ljude, Perdita i ja smo rešili da preuzmemo stvar u svoje šape. Zato smo našu večernju šetnju iskoristili da pošaljemo poziv u pomoć. Av, av, uzbuna! Oteta su nam deca! Ubrzo se vest pročula po celom gradu. Vest se prenosila od njuške do njuške i skoro svako stigla čak do useljenog seoskog imanja, na kome su živjeli ovčarski pas, pukovnik i njegovi prijatelji, penzionisani vojni konj, kapetan i mačor, narednik Tibs. Ako me pamćenje služi, mislim da sam pre dva dana čuo cviljenje štenaca u onoj staroj napuštenoj vili. Setio se narednik Tips. Proverit ćemo. Zalaja pukovnik. Naredniče, za mnom. Prijatelji se prikradoše osvetljenom prozoru trošine vile, a narednik Tips nečujno skoči na Sims. Nema sumnje, pukovniče. Vidi male dalmatince. Tu su i dva razbojnika koji ih čuvaju, ali nešto nije u redu. Ovdje je mnogo više štenadi nego što su nam javili. Hitno javite u London, počinje akcija spasavanja malih dalmatinaca. Odlučno objavi pukovnik. Vest se širila brzo, a odvažna doga predala je poruku Perditi i meni. Odmah smo krenuli na put. Za to vreme, Kruela je već stigla u staru vilu. Šta čekate, dangube? Hoćete da vas otkrije policija? Urlala je
Jaspera i Horacija. Hoću da krznu, do jutra bude spremno. Pritajen na prozoru narednik Tips nije verovao svojim ušima. Kruela je otela štenad zbog bunde. Uveriši se da je Kruela otišla, mačak šmugnu u vilu i neopaženo se ušunja među štenice. Ne bojte se, izbavit ćemo vas odavde, brzo sa mnom, prošapšta ta mačak, pa iskoristivši pravi trenutak, izvede pse kroz rupu u zidu. Trenutak kasnije, Jasper ugleda praznu sobu. Teško nama, Horacije, nema ni jednog šteneta. Razbojnici zgrabiše žarac sa kamina i dadoše se u poteru. Ali narednik Tips je već stigao da ih sakrije. Za to vreme Perdite i ja smo se već zakopavali vile gde nas je čekao pukovnik. Stigli smo u pravi čas. Baš kada su Kruelini otimičari bili spremni za posljednji zastrašujući korak. Bacivši se na zlotvore, otpočeli smo odlučujuću borbu. Nakon dobijene bitke, sklonili smo se u obližnju štalu. Tek tada smo shvatili da nas je neuporedivo više nego kod kuće. Nismo imali ovoliko dece, usviknu Perdita s nevericom. Pažljivo sam prebrojao mališane. Pored 15 naši, bilo ih je još 84, što je bilo 99 malih dalmatinaca. Nisam se dvoumio. Sve ćemo ih povesti sa sobom. U tom času se začu zvuk motora i svetlost farova. Opravda sve moje strahove. Bili su to Jasper i Horacije. Na pukovnikov znak stari vojni konj, još uvek veoma snažan, zaništa, pa ritnu uljeza. Jasper neočekivano polete u vazduh i tresnu o zid. Sjajno, kapetane, uzviknu narednik Tips. Zadovoljno. A sada još jednom, pali! Ponovo se začuše udarci kopita, ali ovog puta vazduh zapara Horacije vrisa. Iskoristivši zbrku, istrčali smo iz štale i pojurili snežnom stazom. Nažalost, Kruelini plaćenici se brzo pribraše. Jedini način da ih nadmudrimo bio je da krenemo klizavom površinom zaleđenog potoka, na šta sigurno nisu računali. Utočište smo pronašli pod starim kamenim mostom. Ubrzo se začu zvuk motora i kola. Nestadoš u daljinu. A mi krenusmo dalje. Umorni i gladni, štenci su išli sve sporije. One najslabije smo nosili. Tada sasvim neočekivano, začuo smo prijateljski lavež. Pukovnik mi sve objasnio. Reče ovčarski pas koji se pojavi pred nama. U blizini je topla štala. Tamo ćete se odmoriti pre nego što nastavite dalje. Dobroćudne krave ugostiše naše mališane mlekom. Bili smo veoma iscrpljeni, pa brzo utonu smo u san. Okrepljeni snom krenu smo na put. Vođeni savetima ovčarskog psa, dokopali smo se selu kom je živo njegov prijatelj, crni labrador. Ali štenci su se i dalje smrzavali i neprestano se žalili. Mamice! Mokre su mi šapice, plakao je jedan, a meni se repic smrzao, cvilao je drugi. U tom trenutku, baš kad smo žurno prelazili ulicu, začu se zvuk automobilske sirene. U šumu, brzo! Poterah naš čopor. Oprezno sam izvirio iza drveta i ugledao Kruelinu limuzinu. Okrutno i zloće nisu promakli naši tragovi u snegu. I kola se uz škripu guma zaustaviše. Sa njom stadoše Jasper i Horaci. Ha, ha, likovala je Kruel. Hteli su mene da nadmudre. Zatim se okrete svojim protuvama. Ovo su nesomnjivo njihovi tragovi. Vode pravo u selo. Ja ću poći glavnim putem, a vi sporednim.
selu nas je čekao crni labrador sa ohrabrujućim vestima. Pronašao sam kamion koji vozi u London, reče on i sakri nas od Kruele u napuštenoj kovačnici. Sada je još samo trebalo smisliti kako da se neopaženo ukrcamo u kamion, jer su Kruela, Jasper i Horacije uporno pretraživali okolne uličice. Tata bi na ovom pade sjajno zamisao. Znam šta ćemo. Uvaljat ćemo se u čađ. Izgledat ćemo kao labradori. Sve se odvijalo po planu dok se na jednog mališana nije s krova sručila gomilica snega, spirajući s njega crnu prašinu. To su oni, krisnu Kruela. Perdite i ja ubacili smo poslednje štence i kamion za Brunda. Šta čekate, nesposobnjakovići? Za njima? Doviknu Kruela lopovima i munjevito jurnu za kamionom. Sustižući nas u krivini, pokušavala je da nas izgura s puta. Osetili smo kako nam se od straha dlaka na kostrešila. Odjednom se iz suprotnog smera pojaviše Jasper i Horacije. Sada je nesrećni ishod ove lude trke bio izvesni nego ikada. Ali tada vozač kamiona naglo skrenu i Kruelina limuzina nalete pravo na njihovu zarđalu šklopociju. Lopovska družina skotrlja se u jarak, u strahovit prasak i lomljavu. Najzad su dobili svoje. London. Konačno smo stajali na pragu Rodgerovog i Anitinog doma. Bujice crnih labradora pokulje u kuću. Otkud ovoliko pasa? Uzviknu Nan. Tada se Perdita privi u zanitu, ostavljajući za sobom garavi trag. Perdita! Radosno povika Anita. Pungo! Obradova se Roger. Usledilo je kupanje, bolje reći ribanje, a zatim i prebrojavanje. Roger nije mogao da dođe sebi od čuda. Imamo 101 dalmatinca. Sve ćemo ih zadržati, upita Nani s nevericom. Naravno, složno uzvikuše naši prijatelji. Naš povratak je bio prava inspiracija za Rodžera. Veseli zvuci, tek komponovane pesme, ispunili su svaki kutak našeg doma, koji je sada bio već tesan za sve nas. Čini mi se da je odlazak na selo jedino rešenje za našu veliku porodicu, reče Roger u trenutku nadahnuća. Tako je i bilo. Prelepa seoska kuća sa prostranim dvorištem postala je naš novi dom. Verujem da ste uživali. Iako jeste, pritisnite palčić ili zvonce za nove priče i bajke. Pozdrav!